Hvala Zorici za najnovije vesti. Ja imam novog gosta. To je Živojin Panajotović. Živojin je nekada radio u SSP-u. Gospodine Panajotoviću, dobar dan. Hvala vam što ste došli. Ajde mi recite koliko ste dugo bili u Đilasovoj stranci? Niste bili član, bili ste zaposlen. Nisam bio član. Bio sam zaposlen. U stranci sam bio od 2018. kad sam upoznao Dragana. Znači zapravo u stranci od 2019. kada je stranka nastala. Ja sam bio taj koji je sa koleginicom to tehnički sproveo u delo, da tako kažem. Od kuvanja kafe na sastanku gde su dogovarali logo, ime, kako će se zvati, do odnošenja u razna ministarstva, dopise, više se i ne sjećam sada kako je sve to išlo, da bi stranka dobila naziv, pečat, sve što je tehnički trebalo da se napravi, da bi stranka nastala, to sam uradio ja. A inače ste bili simpatizer Đilasov ili ne? Nisam bio simpatizer. Ja sam bio, da kažemo, član demokratske stranke, tako da kažemo, te demokratske opozicije. Omladinac njihov od neke 2014. Tada je Dragan bio predsjednik, čini mi se, demokratske stranke. Da li smo se sreli jedan put ili dva puta? Međutim, 2018. se zvanično upoznajemo i od tada ja počinjem da radim. Tačnije, ja sam Dragana... A kako ste ga upoznali? Preko Marinike, da. Preko Marinike. Marinika je bila članica nove stranke, čiji sam i ja, da kažemo, bio član, zvanično. Marinika i ja smo se upoznali u kampanji Saše Jankovića. Ja sam to opet tehnički radio. Ona je došla kao podrška politička, šta god. U tom momentu je, sećam se, izašla iz Čankove stranke. I tad smo se ona i ja upoznali. Međutim, posle onog poraza, kada je demokratska stranka, ja mislim, prvi put u istoriji ostala ispod cenzusa 2018. na gradskim izborima, Marinika je prešla u partiju, da kažemo, u savez tadašnji. I tada smo se tamo svi, da kažemo, ponovo negde okupili. Svi mi zajedno koji smo se razočarali. I tada je Dragan Đilas bio neko koji je obećavao da će ne samo da sruši aktuelnu vlast, nego da će da kada on dođe biti ne znam šta bolje. Vi ste verovali? Delovalo vam i uverljivo ta priča? Ne, nisam verovao. Ja sam samo tehnički radio. Već tada nisam, da kažemo, verovao, jer ja sam već 2017. bio ozbiljno tehničko lice u opoziciji. Šta to znači? Pa to znači bukvalno sve. Znači, od nabavke hemijskih olovaka, članarine partije, sve što radi tehničko lice. I pare? Pa sve, da. Sve što radi tehničko lice. Znači, od početka, od 2014. do pre godinu dana kad sam se sa Draganom razišao. Dobro. Da li da prvo pričamo šta ste radili ili zašto ste se razišli? Ajde, recite mi... Vi ste radili i financije u stranci. Da, ne zvanično, ali sam sve više upadao, da kažem, u tu priču, jer su videli da sam pošten, videli su da sam, da kažem, normalan, videli su da se razumem u te stvari, tako da sam ja bio, da, sa ljudima koji se bave financijama, koji su zvanično bili zaposleni, pošto već javnost zna da ja nisam bio zvanično zaposlen. A dobro, koji ste deo posla u vezi financija vi radili? Pa sve, ugovori, plate, sve što je firma Draganova plaćala i sve što je stranka plaćala, ja sam bio, da kažemo, taj koji je nosio ugovore, nosio novac, radio plaćanja, često puta i sa svog privatnog računa. Tako da prosto smo se pomagali. A što sa vašeg privatnog računa? Pa ljudima koji su dobijali pare na koverat, ja sam nekada plaćao, puštao novac sa svog privatnog računa. Aha, to je išlo kao... Oni su uplaćivali meni, ja sam uplaćivao njima, da. To je išlo kao fingirano preko neke firme? Ajde tako da kažemo, da. To je bilo drugarski zapravo, jer ja sam mnoge ljudi i dan danas poznajem koji su mu bili glavni i odgovorni po odborima u Srbiji. Mnogi odbori u Srbiji su tako funkcionisali ili dan danas funkcioniš? Na crno? Na crno, da. A vi znate da je to nezakonito?
Pa znam, samo što ja nikada nisam učestvovao u tome u smislu da sam ja sedeo sa njim za stolom i smišljao kako ćemo da radimo na crno. Ne, ja sam bio jedan, da kažemo i dalje, omladinac, tehničko lice u partiji, gde kada Dragan kaže razmenit ćeš ovaj novac i uplatit ćeš na taj račun, tu nema pogovora. Koje su svote bile u pitanju? Pa male svote. Ako sad pričamo konkretno o tim odborima, koliko trebaju odbori da funkcionišu, koliko traže para, toliko para dobiju. Od koga? Od Dragana. Od Dragana lično? Da, da. Od njegove firme? Od Dragana lično preko mene. Iz Draganovog džepa. Ne od firme. Ako pričamo o tome da je novac išao u kovertama, znači to nije od firme. Nego od Dragana. A ko je finansirao stranku? Pa uglavnom, najveći, kako sam ja i rekao više puta javno, najveći finansijer stranke je bila njegova firma Multikom. Ali to je bilo zvanično finansiranje. A nezvanično finansiranje? Nezvanično finansiranje stvarno ne znam. Da li ga je bilo, znate šta, ja mislim da nije bilo ni potrebe da ga bude. Da ja sad njega ovde ne branim, ali mislim da nije bilo potrebe da ga bude zato što je on razvio jedan sistem gde ljudi koji su bili na njegovom platnom spisku zvanično u njegovoj firmi su zvanično bili donatori stranke. Kako mislite? Pa tako da mislim da i sad njegovi poslanici, da ne kažem svi ovi koji su i na ovoj slici, da ne idem baš duboko u priču, svi koji dobijaju plate od njega, oni su zvanično finansijeri partije. Znači, partiji se ne plaća članska članarina, ali ja sam, na primjer, član stranke, kao mnogi funkcioneri visoki kod njega, što su bili, on me zaposli u njegovoj firmi, ja dobijam tamo više nego pristojnu platu, ali jedan deo zvanično kroz ugovor ja budem donator njegove partije. Takav se ugovor potpisuje sa Multikomom, jel? Ne sa Multikomom, nego sa mnom kao Živojinom koji je zaposlen u XY firmi, da ja, na primjer, dajem kao donaciju partiji. Pa ja sad ne mogu čak ne setim koliko je to bilo, ali od nekoga 10.000, od nekoga sve u okviru zakona. Ali ja te zaposlim, a ti meni vraćaš. Mislim, to je, što sam ja rekao javno više puta, legalni kriminal. Da, i Marinika Tepić je zaposlena kod njega. Ona je prva na spisku. Nisam ja teo da krenem s imenima, ali kad me već pitate, ona je prva na spisku koja je tako funkcionisala. Ja te zaposlim na XY platu, stvarno ne znam kolika je bila njena plata u Multikomu, ne mogu da se setim, ali tvrdim, ja sam svedok, nema tu šta, da li imaš dokaze, nemaš dokaze, ja sam gledao izvode iz banke koji stižu na mailove, Marinika Tepić je bila zaposlena u Multikomu sve vreme dok nije bila na, što ja kažem, državnim jaslama. Onog momenta kada pređe na poslaničku platu, i to isključivo poslaničku, nju skinu sa spiska Multikoma. Pa kad nije poslanik, od 2018. od kad smo se, da kažemo, družili, što ja kažem, svi zajedno, najmanje dva puta je ona sa plate na platu, sa skupštine na Multikom, s Multikoma na skupštinu. I još samo ona, sigurno, prvih 10 ljudi u partiji. A da li ugovor između, na primjer, Marinike Tepić i Dragana Đilasa u tom trenutku i dalje važi i kad je ona na poslaničkoj plati, da li mu ona daje i deo te plate nazad u stranku, ili znate to? Da. Bilo koja plata da je u pitanju. Ne znate koliki je procenat ona davala? Pa slagaću vas negde oko možda, pa to je bilo simbolično, negde oko možda 5-6 hiljada dinara, do 10. Ali poenta je da on finansira stranku, a zatim mu se te pare... Tako je. Ja sam više puta objasnio taj mehanizam legalan. Ja znam, koji nisam ni stručan u tom smislu, ali to bi svako znao da je to legalno, ali vidite kako, Multikom finansira stranku, a onda stranka od neke 10. firme koji je, on zvanično nije vlasnik, uzme neke usluge, a onda ta firma plati stranci, pa se to vraća i okreće u krug novac. Znači, a ja sam samo imao problem kad sam to javno rekao, kada se to radi sa državnim budžetom. Znači, kada vi izađete na izbore, vama država Srbija daje neki određeni novac, i onda vama to stigne na račun partije, zapravo u trezor. Ja odem sa nalogom za prenos na tu i tu cifru. U trezor oni meni prebace novac na račun partije. Dobar dan, dobar dan.
U Trezoru me konkretno Voždovac poslednji je bio, koji je bio za moga mandata, svi poznaju. Ovaj, a onda stranka plati toj nekoj XY firme, zapravo je to njegova firma, samo iza te firme ne stoji on. Dobro, ali kažete, to su pare koje on dobija kada stranka pređe cenzus. Tako je, to je taj, kako ga ja nazivam, legalni kriminal. Neka me neko stručni ispravi, ali to za mene nije normalno. To meni... To koje zapravo on prebaci sebi na račun. Tako je, to je meni nedopustivo. Jer ako tebi uradi, jer svi znamo koje su firme u pitanju, ako ti, na primjer, firma koja ti se bavi brendiranjem stranke, prostorija, štandova, zapravo je tvoja, a ti plaćaš tamo nekome Živojinu, koji je zvaničan vlasnik ili direktor, to javnost ne zna, to nalog za uplatu ne prepoznaje, ali Živojin prepoznaje. U stvari je on zarađivao od tih izbora, tako je, ako tako vas je, dobro razumije. Tako je, tako je. Državni novac se okretao prosto u jednom legalnom kriminalu. Ja to tako nazivam, evo nek me ispravi bilo ko. Onda me i ne čudi sada što se nečka oko bojkota, onda ima logike što bi sad opet ide na izbore iako su pričali o bojkotu. Ja mislim, znate šta, ja iz svog iskustva desetogodišnjeg, koliko se družim sa političarima, ovaj, ja mislim da oni, ja sam i ranije uvek govorio, oni u 5 do 12 menjaju odluku. Mislim da je to, da se tu sudaraju sujete, da se tu sudaraju... A čemu ste vi prisustvovali pa to kažete? Pa i sastancima, a i znate kako, ja sam to uvek govorio u šali, da posluga uvek najbolje sve zna. Tako sam i ja. Dajte neku pikanteriju. Pa kao glupo tehničko lice sam više puta prisustvovao svađi između stranke, uslovno rečeno svađi, stranke između Slobode i Pravde i Demokratske stranke, kome dođe novac. I oko sve. Para su pa da, svađa. Da, uglavnom je to novac. Đilas i Lutovac ili niži stranački funkcioneri? Niži stranački funkcioneri. Mislim da gospodin Lutovac, ja njega poštujem maksimalno i ja mislim da je on jedan od retkih koji je pristojan i normalan u toj opoziciji. Ali džaba rad, što se kaže. Ja sam opet u šali govorio, obavestite čoveka da je predsjednik Demokratske stranke. Obavestite čoveka da je predsjednik Demokratske stranke jedne najveće opozicijne partije koju su Dragan i slični pocepali na hiljadu delova. Smatram da, kao građanin, smatram da vlast kakva god daje mora da ima opoziciju. A oni su zapravo, Demokratska stranka se pocepala upravo iz takvih razloga. Da svi znamo da je novac bio ključni razlog zašto Demokratska stranka otišla na hiljadu delova kao ogledalo kad se razbije. Da, da. Ali da se vratimo na vašu ulogu u svemu tome. Da li se sećate možda koja je svota bila u pitanju, evo, kad pričamo o tom novcu iz budžeta, koliko ste novca prebacili? Pa to su bile sumanute cifre. Ja sad opet ću da vas slažem, jer to je bilo davno, ali to je bilo po nekih 2 miliona, 3 miliona, milion dinara, 1.500.000, tako, to znamo koliko stranka dobija. On ako ubaci koliko 20 poslanika svojih, opet ja kažem, iz onih razgovora i ono što posluga najbolje zna, ja tvrdim da svi koji sad sede u opoziciji, uslovno rečeno svi, ali ovih 65, koliko je njih ušlo na toj listi, to su sve ljudi koje je on propustio kroz sito. Ne bi mogo niko da sedi u skupštini da on je rekao može. Da, nekad onda... I svi ti ljudi na ovaj ili onaj način, opet ne mogu da kažem da garantujem, ali svi ti ljudi na neki način njemu vraćaju to što sede u skupštini. Ta plata u skupštini ne ide samo njima u džepu. Da, njemu je onda to dupli dobitak, em ih makne sa platnog spiska iz Multikoma, pritom još dobija dan na ulicu stranu. Na primjer, da. Imamo na vezi koleginicu Branku Lazić, ona se nalazi u Skupštini Srbije, da vidimo šta se tamo dešava. Branka, dobar dan. Šta se dešava u Skupštini, je li opet neki cirkus kao juče? Nadam se da nije. Nije. Evo, mogu da smirim sve gledalce, pa i vas u studiju, nije nikakav cirkus, napokon je završeno glasanje, upravo dolaze i gosti, tako da oko 18 časova, u stvari ja mislim tačno 18 časova će početi i zakletva. Sa nama je poslanik Milojičić zvani Kena, koji će nam preneti sve što nam je potrebno da znamo. Keno.
Šta možemo da kažemo našim gledalcima? Završeno je napokon glasanje. Da, završeno je glasanje. Vlada je dobila dovoljan broj glasova. Mogu da čestitam ministrima i premijeru Vučeviću. Čeka se formalno da oni polože i potpišu zakletvu. Ovo je vlada kontinuiteta koja će pratiti politiku čoveka koji ima najveće poverenje građana i koji je tu politiku utrao u državnost Srbije i u sve ono za što se mi zalažemo. To je politika predsednika Aleksandra Vučića za koju svi mi se zalažemo i koju svi mi branimo od bezočnih, besumučnih, bezidejnih napada, kao što smo mogli da vidimo Dragana Đilasa i njegovih pristalica. Ne možete prosto razaznati da li nas više napadaju ovi koji idu na izbore ili oni koji bojkotuju izbore i da li su ti napadi prazniji, bezidejniji. Mi nismo čuli ni jedno jedino rešenje konkretno od njih, evo već dva dana zasedanja. Čuli smo lične uvrede pre svega na ministarke, na osobe nežnijeg pola. Ja im s ovom prilikom izvinjavam i u njihovo ime, dok je zaista premijer imao ozbiljan odgovoran, posvećen ekspoze. 3 sata i 15 minuta je trajalo iznošenje njegovog programa. U tom ekspozeu se nalazi sve ono što je bitno i u tom ekspozeu je, centar ekspozea je građanin. Centar ekspozea je običan čovek koji želi da živi pošteno, ozbiljno i odgovorno u samostalnoj, slobodnoj i slobodarskoj državi, kako predvodi predsednik Vučić, i siguran sam da će vlada ostati na tom putu. Ali smo čuli od opozicije poslednje dva dana da im izgleda najveći problem što oni rade. Njima je najveći problem što oni rade. Oni su hteli da bojkotuju izbore koji su planirani za kraj aprila, 28. april, da bi mogli da spoje 10 ili 15 dana da ne rade. Juče im je smetalo što rade, danas mi smeta što rade, ne smeta im to što primaju dobre plate na vreme, ne smeta im ništa drugo, ali znate šta, njima smeta to što znaju da građani neće, narod je prepoznao njihov nerad, narod je prepoznao njihove nove podele unutar opozicije, narod je prepoznao njihovu bezidejnost. Kada mi kažemo da je Dragan Đilas ukrao 172.000 evra svakog božijeg dana dok je bio na vlasti, oni se na to smeju zato što su njihovi džepovi puni. Kada im kažemo da su 500.000 ljudi ostavili bez posla, a da je Aleksandar Vučić zaposlio 550.000 ljudi više, oni se na to smeju, nemaju ni jedan konkretan odgovor na ni jedno konkretno ekonomsko, vojno, političko, infrastrukturno pitanje. Upravo su kod koleginice Marije Kordić pričali o Đilasu i praktično i o njegovoj agresiji i o svim tim lažima. Pa da, on je nama pretio, mi smo ga pitali zašto je ukrao 172.000 evra svakoga dana, je krao po 172.000 evra, kako je on priznao, 619 miliona evra je on priznao da ima na svom računu, možemo misliti samo koliko ima na tajnim računima. On je onako pretio svima nama i rekao da vodimo račun na šta pričamo ili će nam on uraditi ne znam nija šta. Mi zaista nemamo straha zato što podržavamo najboljeg državnika u poslednjih 80 godina kojeg je Srbija imala, a to je Aleksandar Vučić, i zato što radimo časno, pošteno i beskrupulozno naš posao. Mogli ste da primetite jednu činjenicu, da svako od njih koji je govorio, govorio je čitajući, zato što ne veruju ono što govore. Pa ja nema šta da čitam kada znam da je Smederevska Palanka, Mladenovac, put u iznosu od 22 km završen. Zato znam da je završen Moravski koridor, zato što znam da se u Beogradu radi Expo 2027. godine, plan skok u budućnost. Znam da su povećane plate, znam da su povećane penzije. To ne morate da čitate sa papira, to prosto morate da imati u sebi, jer su to egzaktni podaci, ne možete da lažete o tome. Oni nemaju politiku, oni izmišljaju stvari, zato čitaju sa papira i zato nisu ni uverljivi. Marija, eto, čekamo još zakletvu da se potvrdi sve i čestitimo, dakle, i sledećoj vladi i svim građanima Srbije. Hvala Branka puno na uključenju. Vidimo se sledeći put na polaganju zakletve. Mislim da uključit ćemo se naravno. Ja nastavljam razgovor sa mojim gostom. Evo sad smo gledali uključenje Radoslava Milojičića Kene. On je svojevremeno bio direktor DS-a, vaš stranački. Sećam se, ja Kene, sećam se i on mene, iz 2016. To je bilo neko naše poslednje, da kažemo, druženje. Tako da sve najlepše, ja mislim, o Keni i svi oni napadi tih nekih botova, i tako da ih nazovem kako god,
ljudi koji veruju i dalje u opoziciju, taj deo zapravo opozicije, baš je bilo grozno da čitate sve one napade kroz komentare i kroz razne objave na račun Kene. Da, Kena je, samo da pojasnimo gledalcima, još jedan od onih koji su se razočarali u Dragana Đilasa. I sad on je pomenuo da je Đilas bio vrlo često neprijatan prema njemu i da je pretio. Kakav ste vi odnos imali sa Đilasom? Pa super, dok nije izašla moja prva knjiga. Apropo toga da se on razočarao. Znate šta, niko se ne razočarao u Dragana Đilasa. Ja mislim da je razočarenje negde poslednje nešto što mi osjećamo, koji smo nekad bili bliski sa njim. Zapravo, Dragan je taj koji kad oseti da ga ugrožavaš na bilo koji način, na jednu sekundu ti si mrtav, realno. To sam ja uvek govorio. Kad se oseti ugrožen na bilo koji način, ja mislim da kada je Kena se razočarao, kako ste vi rekli, ja mislim da su to bilo baš ono previranje u Demokratskoj stranci, biranje, drži, ne daj. I mislim da je Kena samo stao na drugu stranu. Tog momenta, svako ko nije na njegovoj strani, on je automatski protiv njega. To je jednostavno njegova politika. Dobro, Đilas bio neprijatan prema vama, jeste, deluje na televiziji kao nezgodan čovek. Jeste. On je bio neprijatan prema meni, ne samo prema meni, on je bio neprijatan i dok smo bili, da što kažem, u ljubavi, a ne, ali posle. Tako da, ta neprijatnost... A na koje teme, što bi si rekao? Na sve teme. Prosto, situacija u firmi, u stranci, oko njega je takva da ti gledaš kako je on raspoložen. Znači, jednostavno, postoje ljudi koji mu donose loše vesti, postoje ljudi koji mu donose dobre vesti. Jednostavno, ima da se zna kako stvar funkcioniše. Ja se slažem, u privatnoj firmi, u privatnoj partiji koju ti finansiraš, to je tvoja politika, teraj ti šta hoćeš, ja to ne moram da trpim. A dobro, je li tražio od vas, vi na primjer niste bili član njegove stranke, da li tražio od vas i da podržavate njegovu politiku i privatnu? Tražio je, ne samo od mene, nego generalno u firmama njegovim privatnim. Ja znam ljude koji su radili u njegovim privatnim firmama, koji su još dok je bio gradonačelnik morali da odlaze da potpisuju podršku, da on bude gradonačelnik i kad se skupili potpisi što god. A što se mene tiče, nije tražio baš on, ali njegovi, da kažemo, ispod njega su tražili i bunili se što ja ne delim na društvenim mrežama sadržaj stranke, ali ja nisam treba da delim sadržaj stranke, jer ja nisam član stranke. I što je zapravo jedan od sukoba između nas je taj što sam ja otvoreno pričao da sam glasao za Vučića 2017. a da sam radio tehničke stvari za opoziciju. Znači, ja nikoga nikad nisam špionirao. Ja sam kao građanin imao prava da glasam za koga sam hteo, a tehnički da radim za novac, za platu, crno, belo, kako god hoćeš, kako su oni zapravo hteli, da radim svoj posao. To je bio period, znači, 2017. posle praktično raspada Demokratske stranke. Da. Kad je ta politička opcija vama... Ja sam odmah video prvi moji neki razbijeni oblaci, razbijeni snovi o opoziciji su bili 2017. Kad sam ja video kako funkcioniše opozicija, kad sam ja video tu podršku, ne podršku oko Saše Jankovića, kad sam ja video kako se ti tadašnji liderčići opozicije svađaju na tu temu, ko će dobiti veći kolač, posle kada je Saša Janković, kad nije pobedio na izborima, posle je bilo pravljenje pokreta i tu je bilo isto čija će stranka da se uzme, a da postane pokret, ko će da bude glavni, pa su opet sujete počele da rade. Znači, opozicija ukopava samu sebe. To je ono što ste vi gledali iz... To je ono što ja tvrdim. Da. Što sam ja gledao iza zatvornih vrata. A Dragan je tu stupio na snagu zvanično 2018. 19. od kada je nastala partija. Koliko dugo ste bili u dobrim odnosima? Od 2018. kad sam ga upoznao, to beše neki oktobar, novembar mesec. Savez se formirao u septembru. Ja sam došao u oktobru, krajem oktobra. Sećam se po nekim privatnim događajima. I odnos super traje do 2021. leta.
tri godine, jel? Tako je, da. Kada, mada je i tu bilo onako varnica, ali što ja kažem loš brak. U lošem braku smo bili od 2021. leta do leta 2023. Te dve godine to je bio pakao. Što? Zato što, ukratko rečeno, zato što ja nisam pristajao na razne ucene, na razne pritiske, zato što sam bio negde svoj, između ostalog zato što nisam delio stranačke momente na mrežama. Poslednji trzaj, poslednji njegov zapravo trzaj i poslednja kap koja je prelila čašu je bilo to što nisam teo da idem na proteste povodom, evo, godinu dana od ribnikara. To je bio isto, to je bila... Tražio je da... Da. Svi su išli, ja nisam želeo. Ja sam smatrao da tamo meni nije mesto i smatrao sam da ta situacija nema veze s politikom, a kada sam čuo rečenicu da je predsednik Srbije, kogod on bio, kriv za nešto, to je bila... Nisam teo da budem tu. Dobro, i kako je on reagovao kad ste mu rekli da nećete idete na... Pa ne znam kako je reagovao, već on i ja nismo razgovarali u tom smislu, već je on prebacivao lopticu na svoje potčinjene. Ali zaposleni u Multikumu su morali da idu, jel? Pa svi. Jer zaposleni u Multikumu su bili članovi stranke, članovi stranke su bili zaposleni u Multikumu. Ti kad sedneš za sto, pa kad pokušaš da raščivijaš ko je zaposlen, na ko je član stranke, ti više ne možeš da pohvatiš. Tako da, svi su išli, ja mislim da nisam išao ja i... Neću baš da budem bezobrazan, ali mislim da ja jedini nisam išao na te proteste. Ne. A čime vas je ucenjivao? Poslom? Poslom. Uglavnom novcem i uglavnom sa već čuvenom pričom, polako čuvenom i u javnosti, da sam ja od 2020. sa njegovim bliskim prijateljem i saradnikom bio u vezi. A kakve to veze ima s njim? Pa, znao je ko je. I prosto i on je stao na njegovu stranu, aj tako da kažemo, pa je i ta emotivna veza i ta privatna strana mi je bila potopljena. Znači, u leto 2023. ja na svakom mogućem polju od strane Dragana bivam potopljen. Vi ste bili u ljubavnoj vezi sa njegovim prijateljem? Da, da. I on je bio protiv te veze? Ili šta? Šta je problem tu? Pa protiv te veze, zbog sujete. Zato što ja sam s Draganom bio stvarno, do te 2021. je to super. Međutim, 2021. ja izdajem prvu knjigu, tu se javno outujem, znači tu javno priznajem svoju seksualnu orijentaciju. Kako da kažem, više članova njegove partije tada kreće da mi piskara, da mi kuckara i sve ostalo. Nisam znao da sam toliko neodoljiv dok nisam priznao šta sam. Da vam se udvaraju? Da. Tako da svega je to nerviralo. I ja to poštujem. Samo si trebao da dođeš 2021. leto i da kažeš ovde se rastajemo. A ne 2023. da pošalješ svog činovnika, a ti da pobegneš u London. A on je znao da ste vi gej? Znao je, da. Ali je imao problem što ste vi to javno rekli? Da. I što ste deo stranke. Da. I što sam imao, ajde da kažemo tako, par aferica sa njegovim bliskim ljudima u samoj stranci. A dobro, što se to njega tiče? S kim imate veze? To treba već onda se na ovu stolicu pa da odgovara. Stvarno ne znam. Meni nije uspio da objasnim. Ali kada sam krenuo da se, što kažu ljudi naši, jogunim i kada sam krenuo da teram svoje i da samo kažem otkaz, šta god, ja idem po svome, onda su krenuli pritisci, onda je krenulo praćenje, onda je krenulo... Kako praćenje? Pa fizičko. Onda su krenuli... Angažovao je nekog da vas prati? Ne, nije angažovao. Onda su krenuli poznati ljudi, meni i njemu, da se slučajno pojavljaju u istoj prodavnici gde ja kupujem hranu, da slučajno treniraju u istoj teretani gde ja treniram. Počeli su da me slikaju kad prolazim, konkretno kad sam išao da dam intervju. Jedan od mojih intervjua, tad smo se već bili razišli, ja sam dobio slike na WhatsApp i na Viber da znaju gde sam. Ja to ne shvatam kao šalu. Evo, ja bih voleo da se on i ja ili bilo ko stručniji opet kažem od mene, da mi to objasni šta to znači.
Evo sad, kad ste dolazili ovde, ste primetili ili vas neko pratio? Ne, nisam primetio, zato što je već, mislim, priča Bajata i zato što je video da... Pa baš vam hvala, pokopa ste mi emisiju. Kako Bajata priča? Nije Bajata priča? Ne, Bajata je priča između mene i njega. Video da više nema, da više nema kud. Možda priča što hoće. Pretio je on meni i tužbom preko novina. Zašto? Da će da vas tuži zbog čega? Zato što pričam ovo, verovatno on... Misli, i rekao bih da je to laž, ali kako da vam kažem, ja bih volao da se nađem sa njim u sudu i da ga pitam par stvačica. I koji Mariniku, koji Srđana, koji ne znam, evo u ovoj koloni vidim i Miki Aleksića, vidim i Draganu Rakić, vidim jednoga i nesrećni Lutovac. Čak vidim i Draganovog vozača iza. Aleksandar Bjelić, na njega mislite? Ne, mislim na drugog. Aktuelnog vozača? Aktuelnog vozača. Da, Bjelić mu je bio... Aleksandar Bjelić sad više nije vozač. On je sada šta? Sad je on glavni i odgovorni. U stranci? U stranci, tako je. Dobro, on je jedno vreme bio i u gradskoj vlasti, zahvaljujući poznanstvu sa Đilasom. Svašta je on zahvaljujući poznanstvu sa Đilasom. Svašta je on radio i svašta je on sebi dopustio zahvaljujući poznanstvu sa Đilasom. Ja sam imao poznanstvo sa Đilasom, pa mi nikad nije palo na pamet da maltretiram bilo koga i da se iživljavam na bilo kime, u bilo kom smislu. Ja ne znam šta Đilas misli, ali je li on misli da je trebao da me pretuče javno, pa da neko kaže, ej čoveče, prestani da se iživljavaš. Iživljavanje i maltretiranje nije samo fizičko. Da, jer mislim, mi ga znamo ovako iz javnosti, što bi se reklo. On nije pokazivao simpatije prema gej populaciji. Moram da kažem, me malo čudi, bez obzira na njegovu političku platformu. Nije pokazivao javno, ali iza zatvorenih vrata ima svašta da se kaže. Ima razumevanje za vašu... Da kažemo da ima razumevanje. Reći ćemo ima razumevanje, da. Ko razume, shvatit će. Tako da... Dobro, ali ako sam ja dobro razumela, vi ste došli u sukob zbog knjige koju ste bio... Ja sam došao u sukob zbog teranja svoga. Ja sam došao u sukob zato što sam rekao imam prava da glasam za koga želim. Dobro. Imam prava da pričam što želim. Ja nisam član partije i šta tebi smeta ako ja pohvalim nekoga? Šta tebi smeta ako ja javno pišem o sebi? Ako ja javno pišem, ako ja želim da pišem knjige, šta to tebe briga? A on je vama zamerio što ste objavili knjigu. Da, da. Dajte da vidim. To je druga knjiga po redu, evo izvolite. Je li ova knjiga zbog koje vam... Ne, ta knjiga je bila verovatno možda pretposlednja kap koja je prelila čašu zbog koje smo se mi definitivno rastali. I ta knjiga je posvećena njegovom, da kažemo, poznaniku, a mom bivšem dečku. Ovo su kratke priče koje su... Nisu, ne. To je planirano da bude scenario, ali pošto nijedan producent nije smeo da izda, da krene u tu priču, ja sam jedva, verovali ili ne, došao do toga da odštampam knjigu. Jedva. A ona je autobiografskog karaktera? Pa i ajde da kažemo da jeste. Ima momenata autobiografskih. Dobro. I njemu to smeta zbog čega? Meni i dalje nije jasno šta je njegov problem. Pa njemu smeta verovatno zato što je javno poznat, kako ste rekli, protiv gej populacije, a sam vrh partije, u samom vrhu partije su homoseksualici. Ali se o tome ćuti. Živojin je bio problem jer nije ćutao. Živojin je bio problem jer nije ćutao koga voli. Ne razumem. Ja nisam ni u jednom momentu stranačke boje stavljao sa gej zastavom. Ste bili sa nekim iz stranke, pa se to Đilasu nije dopalo? Između ostalog, da. Da. Dečko nije iz stranke, ali bio sam sa par članova partija, tako da kažem. Tehničkih lica ili kako god to kažem. Nisu poznati javno? Ne, nisu. I to vam je Đilas zamerio? Da. Zato što je znao iza kamere. Znači, što ja kažem, iza zatvornih vrata, opet su tu išli tračevi. Opet je tu došlo do onoga špioniranja, da idu screenshotovi mojih objava na Facebooku, na Instagramu. Čemu to? I to je maltretiranje. Znači, ti možeš da me lajkuješ, možeš da me blokiraš, ali ne možeš.
da screenshotuješ i Draganu da doneseš u kancelariju, posle čega će on mene na bilo koji način psihički da maltretira. Neko vas je špionirao za račun... Znam ja i ko. Ali... Za račun Dragana Đilasa, jel? Tako je. Ne više za račun njegov, nego koliko da mu se... Da spletkare. Koliko da mu se dodvori, da. Mislio je da, zato što su ljudi... I tu je opet na nižem nivou mnogo nego što je ova slika, ali i tu su radile sujete. Mislili su da ja i Dragan ne znam šta radimo. Da smo ti i ja koliko bliski, pa su verovatno, ne su verovatno, nego pojedinci pokušavali da nas malo, da kažemo, razdvoje. Verovatno su neki uspeli, ali između mene i Dragana je puklo samo zato što je Dragan tako hteo. Tu nema greške. Ja opet kažem, imam prava da glasam za koga hoću, a da radim nešto sasvim deseto. Međutim, kada je tečnost iz šolje prelila, onda je bilo doviđenje. A jeste u kontaktu još sa nekim ljudima iz stranke? Jeste ostali s nekim u dobrim odnosima? Ne. Pa neki su me blokirali momentalno na društvenim mrežama. Da se dodvore gazdi? Pa da. Posle javnog iznosa. I ovo svo, verovatno, posle ove emisije nastaće pakao. A neki su mi dali podršku. Ne mogu da kažem. Od 10 ljudi nek me 2 blokiralo, a 8 mi je dalo podršku. Ja imam te poruke i dalje. To su ljudi koji dalje rade kod njega. A sa Marinikom Tepić koja vas je dovela tu... Ne. S njom niste više u kontaktu? Ne. Ona je stala na njegovu stranu bukvalno taj dan. Bukvalno taj dan je stala na njegovu stranu i ja je razumem. Šta je rekla? Pa ništa. Rekla je da ćemo biti u kontaktu i to je to. Kurtuazno ste se rastali, ali bilo je jasno da je ona uz njega. Pa normalno. Ja to razumem. Ona je zavisna od njega. Da, prima platu. Pa realno je zavisna od njega. Ušla je u Skupštinu preko njega. Da nije u Skupštini, sedela bi u njegovoj firmi. Da nema njega. Evo sutra da kaže doviđenja, kao što je rekao 2000 koje je 12. 13. Ja ne znam šta bi ovi ljudi ovde radili. Iskreno ne znam. Verujte mi da ne znam. Postoji li razlika između Marinike kao privatne osobe i političarke Marinike? Vi je znate i ovakvu i ovakvu? Pa malo je. Ja je malo znam privatno. Nismo nešto ona i ja privatno bili. Mi smo se uglavnom sretali u partiji, da ne kažem isključivo. Ali mislim da nema, zato što je ona pretvorena u partiju. I svaka je čast. Znači, ona je pravi stranački vojnik. Tu nema greške. Samo se time bavi, jel? Da. Jezda je što kažu ove ljudi menjala više partija, ali svaku koju je promenjala do kraja. Do srži. Da, pa dobro. Dobar je, onda je dobar radnik. A dobro, da. Gazda samo da poželi. A to meni je okej. Od snimatelja, kamermana, voditelja, do žene koja pere sudove, preko poslanika u Skupštini, za svoju platu, sve... Potpuno je okej da ona njega brani do koske. Samo nemoj posle da kažeš, ne sjećam se Dragana, ko što se verovatno danas ne sjeća Živkovića. Ko što danas da je pitamo ko je Saša Janković... Zorana Živković. Da. Rekla bi pojma, nemam ko je Saša Janković. Verovatno se Čanka, Čanak je verovatno neki njen san. Pra istorija. To je meni potpuno okej. Da. I to je meni potpuno okej. Između ostalog, zato nisam ni mogao da bude. Ja kad sam se ispisao, tako da kažemo, iz te demokratske opozicije, ja nisam hteo da budem član Draganove stranke. Kakav Savez za Srbiju, kako bilo šta. To je one man show. Pa nije dolazilo u obzir. A taj show sam stvarno video kako je vreme odmicalo, tako je bilo sve luđe. Sad, kada vraćam filmu nazad, ja nisam ni trebao da uđem u celu tu priču, ali ne možeš da znaš šta ne valja, ne možeš da primetiš izmet dok u njega ne staneš. To je baš... Pa to je tačno. To je tačno. Ne mogu da znam kako je ova šolja polomljena, ako je sad ne bacim na patos. Ne mogu da znam nešto dok ne vidim, dok ne opipam, dok ne osetim. Da. Osetio sam, opipao sam. Očistio sam samom sebi. I hvala lepo, bilo je dosta. Ja mislim da je Draganu dosta generalno. Kako mislite to? Mislim da je dosta Dragana generalno. Mislim da je vreme za penziju političku, odavno. A negde, koliko ja njega poznajem, mislim da je i njemu dosta. Mislim da je on mučenik, više ne zna kako da izađe iz ove papazijanije u koju je upao. Mislim da mu je dosta svega.
opet moje šale su bile neslane, verovatno. Ja sam 100 puta govorio o nekom krtnu njemu, ali tamo da idi, imaš novac. Ja ne znam šta će tebi Srbija? Šta će tebi bilo šta? A njemu se te šale nisu dopale? Pa nisu mu se dopale, zato što on verovatno sa Srbijom ima planove kakve je imao i do sada. On čovjek 20 godina obitava na sceni, javno i. Da. Kao političar, kao biznismen, kao predsjednik Košarkaškog saveza, kao šta god. Je li imate utisak da Đilas strepi od onoga što vi možete da otkrijete još o njemu? Da. Zato što ovo sve što sada pričam i sve što sam do sada javno rekao je smejurija. Ako počnemo da se gađamo imenima, ako ja uzmem papir i olovku, tabloidi, novine, žuta štampa, novinari, tužilaštvo, svi će imati pune ruke posla. Ja se još uvek šalim. Napisao sam drugu knjigu. Čekajte, sad zvuči kad tako pričate kao da mu pretite, kao da ga ucenjujete nečim. Ne pretim, ne ucenjujem, samo kažem da apropo pitanja, kako ste rekli, da li se plaši? Da li mislite da se plaši? Da, sigurno se plaši, u smislu da ništa tu neće da se desi, ne mogu ja njemu glavu da skinem, niti želim, neki on živi zdrav svoji deci, ali prosto on zna i on zna koliko znam. Da se ne lažemo. Zato me čudi ono, ja ću njega da tužim. Nasmejalo me je zapravo. A mislite da zapravo neće? Pa ne. Da se neće usuditi? Pa neće. Prvo, mislim da neće hteti, a drugo, zato što on i dalje vrti sebi film u glavi da sam ja ispod njega i da smo svi ispod njega. A drugo, neće hteti zato što neće biti kamera na sudu. A na sudu, u zapisnik, svašta može da uđe. A kako kažete da on misli da su svi ispod njega? Pa tako, u svakom smislu. Bukvalno? Pa bukvalno. Da su manje inteligentni? Pa manje inteligentni, manje platežno sposobni, manje, mislim, realno. To sam opet ja javno govorio, Dragan je realno čovek koji ima novac, da se ne lažemo, i to ogroman novac. Tako da, kako da ne misli, mislim. Da. A se vidi taj novac kad ste pored njega svaki dan, jel... Vidi se, da. Svaki dan i... Jel bahat ili samo dobro živi? Pa znate šta, bahat. Za mene, koji sam 10 godina u tim pričama i koji sam svašta viđao, nije bahat. Verovatno bi za nekoga ko živi od prosječne plate bio bahat. Kako mislite svašta ste viđali? Pa mislim cifre koje se troše na iće, piće, na provode, na razne budalaštine. Na kraju krajeva ja sam bio Draganova budalaština. Kako to kažete za sebe? Kad su me pitali javno da li sam pored te plate na crno koje sam dobio u koverti, Dragan je meni plaćao stan. Plaćao vam je stan? Da. To je bio deo plate ili šta? Pa to je bio, ne znam. To je bio deo njegovog sažaljenja, šta god. A onda smo došli u situaciju da kada je video ko mi je partner, da ne kažem dečko, onda je bilo zašto ja da ti plaćam to kad može on. Tako da, opet dolazimo do onoga, ne znam da li on ima nešto protiv gej populacije ili nema, da li to radila Sueta ili radila neka ljubomora. A gde ste živili tada? I dalje, gde živim i sada, u centru grada. Stan u centru grada vam plaća. Kolika vam je stanarina, ako nije tajna? Pa nije tajna. Stanarina mi je bila tada i sada 400 evra. I 400 evra svakog meseca ste vi dobijali od Dragana Đilasa mimo plate. Da. A kako ste prihvatili to? S kojim obrazloženjem? Meni da ponudi moj gazda da kaže, evo, ja ću da ti plaćam stan. Ja bih rekla hvala puno, ali zašto? Pa s obrazloženjem da nisam imao gdje da živim u tom momentu. Aha, on je hteo da vam učini uslugu. Da. Pa dobro, to je lepo od njega. Pa, humano. Ali onda je nastao problem kad je čuo da imate bogatog dečka. Tako je. Da dečko može da pokriva to i da onda je pitao zašto ja, ne on. A ja sam to više puta rekao javno, ali da ne budem totalno smešan, pa zna se šta ja radim sa dečkom u tom stanu. Da, dobro. Nemoj tu detalje, molim vas. Nije ta vrsta emisija. Tako da onda, mislim, kako bih ti rekao, da ne idemo u detalje, da ne banalizujemo stvar.
Samo sekund. Htela sam da najavim jedan video prilog koji govori o duplim standardima kod Đilasa i onda bih voljela da vidim šta vi o tome kažete, da li je to dobra dijagnoza, uslovno rečeno, da li je Tanja Mandić-Rigonat dobro prepoznala o čemu se radi. Ona je govorila o Đilasovim političkim programima i o tome šta u praksi radi. Drugo, znamo iz psihologije, recimo kad u braku, majka priča detetu jedno, otac se priča detetu drugo, dete ne može biti normalno. Znači, to je izluđivanje deteta. Te dvostruke poruke užasno su opasne. Ja ne kažem da su građani deca, nego govorim o tim dvostrukim porukama, o tom deljenju. E pa taj rascep, to je ono što ova vlast želi i ako su oni umešali prste u ovu priču, onda su stvarno to sjajno odigrali, jer smo opet dobili vašar taštine. Nekako onaj trenutak kada Đilas skida bubicu u Utisku nedelje, za mene je bio šokantan po sistemu, pa izvinite gospodine Đilas, ali niste vi Cane Party Breakers. Mislim, jedno je biti pesnik, jedno je biti roker, drugo je biti i imati taj bunt istinski umetnički u sebi, drugo je biti političar, pa mora se imati malo više živaca i strpljenja da se čuje i suprotno mišljenje. I onda sam mislila, Bože, kako bi to bilo sad kad bi... Izvini, pregovarao ove sa sindikatima, nekim gradskim. Mislim, političari moraju da imaju jednu vrstu unutrašnje stabilnosti i malo više manjka sujete i manjka taštine, pa se onda valjda i razgovorom stiže do nekakvih dobrih i pozitivnih dogovora. To je to otprilike, je li tako što je? Ne biste ništa dodali. Pa ne, mislim, evo što je gospođa rekla, da, javno je jedno, a iza vrata je nešto sasvim deset. Da. Idemo pravo u Skupštinu Srbije, gledamo zakletvu nove vlade. Ostanite uz Informer, ja sam Marija Kordić, ide posle toga Rat uživo, prijatno. Predsednik Skupštine Autonomne pokrajine Vojvodine, guverner Narodne banke Srbije, predstavnici tradicionalnih crkava i verskih zajednica, predstavnici pravosuđa, predstavnici Vojske Republike Srbije, Srpske akademije nauka i umetnosti, rektori univerziteta čiji je osnivač Republika Srbija, predstavnici organa Republike Srbije i nezavisnih regulatornih tela. Takođe, današnjoj sednici prisustvuju i šefovi diplomatsko-konzularnih misija i međunarodnih organizacija u Republici Srbiji. Dozvolite mi da u ime Narodne skupštine i u svoje ime pozdravim cenjene goste. Molim predsednika, potpredsednike i ministre u vladi da u skladu sa članom 271 poslovnika i članom 16 stav 2 zakona o vladi pristupe radi polaganja zakletve. Zaklinjem se na odanost Republici Srbiji. I svojom čašću obavezujem da ću poštovati Ustav i zakon, da ću dužnost člana vlade vršiti savesno, odgovorno i predano i biti posvećen očuvanju Kosova i Metohije unutar Republike Srbije. Molim predsednika, potpredsednika i ministra u vladi da potpišu i predaju tekst zakletve.
Pozivamo vas da saslušamo himnu Republike Srbije. Pošto je Narodna skupština obavila razmatranje jedine tačke dnevnog reda ove sednice i odlučivanje o njoj saglasno članu 102 Poslovnika Narodne skupštine, zaključujem prvu posebnu sednicu Narodne skupštine Republike Srbije u 14. sazivu. Hvala vam.